sul lato lì, perché tu hai presumi. Sa se tu potete fare un mostro per i fare una zona? Fare una zona? Adesso vuoi, adesso mi vuoi. Cintia, adesso ne cacci ancora. Ma il mole? Come la sorte che avevamo per subito e da nica qua? Farmazone! C'è che ti senti? Come che stupe se gore, perché cosa sei cacciato di gore? C'è che stai cacciato di gore? C'è che ne mai mugno, da smene c'è se te fuori! Usta le cagati! E ma lei c'è per subito! Vieni che vedo! Se ci vediamo! Va bene, vieni nel comune con loro. Nina Branda! Non scherzi, ce l'ho già! Da te, come? Para si gufati, jaz ga zija bi ga ko pijan gom, ja? Še mi ti, kaj gufati se smet? Jaz se te pa nisem smet, briga ti. Zmen mi se neče in ti, tako, ja. Usta mi ga in se bije, kaj? Pozavali se neče, ja? Ako tekne klapna, ima da viste kona čičinu magaricu. Daj, ne, rad. Lele, ustali ga. Ma ne, brzino to je nešto, pa te pamo s mrakom je. Kamo ga pivo? Lele, mora si ga zagrnava, daj. Daj ga, žem ti ja. Če kupujem mlado pivo za tatke mi Milutina. Mrakom je. Pa li sudi li si me doma pravo? A ja neće kupujem pivo za tatke Milutina. Da Bog da se zagrcna od njega. Lele, crkna. Ne sam u kondiciju više s malovnici. Da se mam. Sejte si vi, slobodno, sejte se. Gledaj koliko je ljudi čovječe, pogledaj ovaj. Oh. E, ako me vidite, kažete mi se kači na gore, pa. E, pati. Ne, mnogo, popizdeja sam. Znaš koliko sam se intervira? Popizdeja sam. Načisto. Če ga otvorim pivo, što ga imam. Pa dosta je, pa je dosta jednota sa tatkami. E, pati. Oh, ajde, ljudi. Petre, lej! Krvarili? Ne, još. Ma ne, pati sajma, ma popizdeja sam! Ne, pati, cigaro se zapali, ja se smiri. Pogledaj! A vi moja sam cigare kusim. Ne, su mi ispandali neke cigare, a? Ale! Ne, ne, vidio ste cigare mi neke, tu su mi ispandali. Tu cijel boks nosim s mene uvijek. Če moram se ogrevem. Če moram jednu stvaru da pozajem, ne to je grevanje. Ima neki cigar? Ne, sve ne pušači nikom po nikoše. Ha? Ima li? Ha? Ima li? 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 Negativ ste. Skužvalog je skužvalog. Samo dve imam, aj. Aj, ja ću zamislim še... Lele, pogledaj joj. Ovo je malo tako vidjeti da tuži me. Čuvaj, Bože, ovo ne sam vidio i krivu jare, ne sam igra. Jel, pa ja ti imam gram. Nemaš. Da ti kažemo leče, kad jedeš gomna, kupi si kašiki. Deta, ko su mene meni rekli, ja kad sam imamo leče? Kašiku da zapalim, mamika. Sinko, kad jedeš gomna, kupi si kašiku. Jo, ja sam zapamtio pa. Ima li neki ovaj kašiku? Ne, u paljaci. Evo, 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 evo.
u koliko mi je bolje sa blije. Stvarno, iz Jelivrana sam se mnogo gledao. Aj, živeli. Jale, pijem pivo inače. Stvarno, ne bi bilo. Mnogo, podrigujemo njega. Ma ne se primi, čuje. Lele, jebati farmazona govedo. To je svešt. Svjedočije proti mene u sud, iskočimo, ja da kupim ovoj pote, pamos i otim se. Javi se slobodno, ve, aj što pravi. U ovakve farmazona, daj ga na mene, javi ga. E, da sam ga patija. Su najbi popu u bradu to je. Ne, ve, ja ne znam što je ovo posljednje vreme, stvarno. Sve kontra, kako ja neću. A ne, da ne verujem u Boga. I u crkvu idem, i slavu slavimo, i kolač sečem. Pa moji su me ko malečkoga zavetali u crkvu. Vika, mnogo sam patija u durokljive oci. Stvarno. I sjećam se, kude pođemo, baba me malo kako crni sa žarče. Pa je nešto, ture neki čumiđe. I vikam, pupu, babe ti umočale? Koji te uroči luk moč? Samo baba zna nikada ga spomenem, Bog dušo da mu prosti. Vikale, koji te uroči kur moč? Opozna je taj žena bila, sve živo zemala. E, i stvarno preskrca, ne me uročiše. Ali ne babi za da preteraše s onom učuvanji za kupanje. Stvarno, i o to li ne znam, posto nam mnogo nemira. Majka po celom vikaše po mene, i ti si nemira. Majka po celom vikaše po mene. A ko je smeo dedu da me dirne? Ovika. Gde bude do dete, pa i toj god tepajte. Kude ste videli ubavu babu i mirno dete? Dede me mnogo čuva i volena. Do koje doba on na mene preko noć mi je pričao junačke pesme. Sve sam i nakome znao. Zamišljaja sam, crtaja sam brkovi. Zamišljaja sam da sam Kraljević Marko. Da razgonim Turke na buljuke, da mi padne šaka, neki turac, nadijem ga na... kolac! Ko što su oni nas? E, a toliko sam ga volea dedu, bez njega ni u školu ne sam teli. A toliko sam ga volea školu, s granjku sam morali da me teli. A da mi kažem, dede mi pričaju onej... onej mrsne priče. Majka ka, tato ne pa nemo priče svašta. Ovi kao, pa ja junačke mu samo pričam. E, i sve što mi deda ispriča za pamti. Učite, ništa. Pa ko me krivka ne znaje da priča takoj interesantne priče? A te učitelj, dođe on takoj kude nas, žali se na tatka mi, kako sam mnogo nemiran, neću ništa da učim. A tatko mi jedno da čekaj, vika, udri ti učo od tud, a mi od ovud, pa ja će ga dovedem u red. A deda mi pamet brane, vika, i to je što ima izbaviti na depti iz glavu. Ali sve baš glasno, pred učitelja, poštuje pismeni ljudi. Deda mi je takav, o, legenda, car. A kad ga spomenao ovoga učitelja, te što je volea da tepa. E, glavna pedagogija mu bila petoprstica. Ali, ja što sam izeo njega tepanje, ni konj ne. A duše valje ko konj sam i pijao lud. Sjećam se mi, da ispričam moje. Moramo da ispričam. Učimo mi, ali ja se kačio, nema neki da me tepa. Ko se mi tepa jedva da ne... Ajde, mi ispričamo, pa će si idem. E, učimo mi u školu novu priču Medved i pčela. Koga učitelj prozove, teško da probrda bez tepanja. On šeta se među redovika. Ajde, vika, koji će, ajde, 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 čitanje, ajde ti, Budo. Vjerujem ko neki šup u glavu da je gleda. Bude jadan. Počet da se znojim, da muce i čita ovako je. Vika. Ujela. Ga. Čela. Za. Guzicu. A ovaj pam u glavu, buda s nosku. Kako vika guzicu, pa pam. Kudi nos. Pitnaja.
ko loptiće one. Znaš, oni ima neki postav. Znaš, mi kupovamo u kiosk vreji za 50 banki ili loptiće. Ono, strava zabravija i što znaje, ne znaje. Ono ne je guzicu, nego gubicu. Duš, ovaj neko nas je ne kaže gubicu, nego njuška. Nema veze. Uvijek u te pujevika, ne si ti puda, nego budalina. Bam! Bam! E, i ten danas mosta na nadima kod te Buda Loptiče. I da koji čas da završi? Molim se Buda da završi, a čas nikako da se završi. Vi kaj, ko će nastavi? Ajde, ko će nastavi? Mi ne dišemo. Vi kaj, ajde, svi oraci nikom ponikoši u crnu zemlju pogledaš, ja se mislim, pa gledamo patuzbe na glavnu zemlju. Vi kaj, ajde, ajde, ajde ti, Alekso. Ola, di se. Od strao ću to li poče da čitam, pa utepujem kako čitam. On ne može da veruje. Vika, dobro, a ne meriče se da me tepa. Vika, dobro, vika, ajde koji će prepriča. Ruka mi sama palete! Ali samo moja. Kako ovo podinate koji su ukoči košno girana. Ni natam, ni navam. Gledam ga učitelja, on se misli, e, srci se upeca. Sada promrdaš me, Stepanje, nećeš. Otvaram usta, a ni glas ne poznavam. Priča sama ide, kod dede mi tako je pričaja. Od strah. On, ako je komunista, prekrsti se sve u rukama. Ne može da veruje. E, ovoličko je falilo da zaplače, da bere još nešto da curli ovde. Žal bi beše da gledam učiteljku da je plače, da ti ja više ništa da pričam. To je prepo da me pohvali u školu i prva petica. Ja u četvrti osnovnoj, što vodi kajem? U četvrti osnovnoj. Ja najbolji džak odelenje. I dobijem najgolemu knjigu za nagradu. Jedva sam u domu odneo. Teška me kovodanični kamen. To su onaj debele knjige što niki negi čita. Dođe od doma, a moj oprosni Bože, ko neki da umreja. Majka mi se samo krsti i metaniše. E, hvala mu na gospoda, hvala ti Bože, hvala mu na gospoda. A dede mi uzeja patericu, mati iz nju po patos, i pusa se u grupu grudi ko onda je položija. A, trika mreja! Dete samo da ko fati zalet. Poznala se čiji je unuk, a poznala se čiva je semka. Nego me otinja sviko, pogledaj ti njegovo li ime pišu te knjigo, da ga uvema grupu ne ukradava nekoga. Se bava se, da. Tako mi kao, evo njegovo ime piše, ve, samo sliku sam mu nešto trivi. E pa kad je to koji, snavo, spremi što treba i vikaj cep komšurk na krčmu. Aleksu, prolazi vam. Dede mi sedna. Ja da ću. Vika, sedi dedin. Ja sedna. Dede mi se razplaka. Razplaka mi i mene. Sad me dede pituje, a što plačeš sad kad niki ne te tepa? Ma što plačeš da ti ne te tepa? Reka, e, sinko, semka nije takva. Srce mi je meko. Ja da vidim čoveka da sere i da plače, odmah će se razplače. Rasplaka se, pa. Ovog duša da mu prosti na mojega desnici. Jebem te, Aleksio, poči pičko. Ajde. Oli. Oli. Na šte srce sam bice pija, odje puta. Le, le, le. Le, le. Le. Deda mi bi kaj, nemoj da zadržavaš, bo brezi će ti pukne. Stvarno, će moram, stvarno, izvijem. Se bavi, gdje se vidim. Oslobodno. Možete smijeti, slavno. Ma nešto se razmišlja, ve.
Možeš ga treseš koliko hoćeš, ali poslednja kapka mora da ugaći. Se vrši ja još mogu nisiju! Jao, odličan! Da. Devojčiki me zagledale. Izvinjavam se. Ja osnovno odličan. I učitelj vika, ja još u školu da idem. Mnogo sam pametan. Djede me vika, ovaj, tatko vika. Pa što znam? Ne znam. Što znam? Ne znam. A djede me vika. Mreka, kva škola, mreka. Če ga dajmo na zaradno, to je pobolje nema. Legaš u vladovinu, a pare ti same dodi. I stvarno, dedino ne se poriča, dadoše me na zanad. Od najboljeg majstora, a najgore čoveka. Trešta je voleja da treba svemu se po kuću sralo. Nema mene te paje, zato što mi ne mene zanad. Loši išće, krojački zanad. Ne, ja štepam, pircam, rasipujem. Nego on u toj vreme, sa drugari, kod koji što se dođe kod njega, poče da priča od nera boze. Ja slušam pa ne verujem. A on sve u nera boze. Ja slušam ne verujem. Se mislim, ove turica, oj, poče sram neki da me faća. Pa se mislim, ove Aleksa. Aleksa što ne znaja ni za stran, ni za sram. Posle nastavim i živko selska snaška. I baš to namerno, a neka po mlada i po zgodna tako joj domaćica dođe, da mesti me mene, ja da uzima mene. Oj, kako uzimanje mene? Ja ne smem ni da upriljem od srana. I sve ono izokolo uzima mene. I što? Ispadne poširoko. Majstora vidi, a šljuš preko oči. More, jebo mi mu ja na njega treso brašnicu. Nego neću da se svađam s tatkami, mislim, tatkom i da neme tepe. Ovo koji samo čutim i crveni se ko bulk. Ko je znaje za pubertet? E, a znaje ti ili ne znaje, on sam si dodi i ne pituje. Da mi spričam to za pubertet. Čekaj, mnogo sam popizdeja, što jednu cigaru će, pa neću ovo iskrivi, evo. A divno mi strano vide ovo koji. Vidite, daj što cigaru, pa ću te povijem iz priče, pa da si ide. Kamena cigara. Nemoguće nikada da ne pušim. E, hvala, majstoreve. Koje su samo da vidiš? O, Dunhill, ove, te igre. Imaš poljač? Ide. Nema. Nema. Dobro, od tebe cigara da ovo poljač. Prijeveš, nema. Ti ga napunio, ove, kod novog građana. Pa ne ga sakriće mi treba. Čuvaj mi ga. Zapričavi za pubertet. Počuj mi. Primetim jedan dan. Poružneja sam. Na jamnale me neke bobunjice, ne smemo ugledala da se pogledam. Ruke da ispod kolena ko na majmuna. Noge tanke kod trešike, ne smemo da se iskašu. Za onoj robotog da ne pričam. Nos mi se krivi u stranu. U šrek. Ja ga ispravim, on se vrća. Pa se mislim je bavio prviju. Oboj, ako se ovo koje nastavljeni na čoveka, neće liči. Ja da vidim žensko da se omrsim, nema šansa! Hoće da me paća panika! Što će, pravim? Če ga pitam dedu, on sve zna. Pitam ga dedu. Kad on naša tera zebanciju s mene, kad bi na mene najteško. Znaš što me vika? Vika mi. Opokini se golog pićana. Ako hoće da leti, pušta i ja. Dosta si ti igrati s njega. Nego najnje neku polovnjaču imati izbriše nebice kod gumice. Vidim, joj, dedu nema ni crni. Što će pravim, što kako? Setim se. Će pita teta Micu. Ona me čuvala isto kod deda. Ne imala svoj deci, čuvala me, stvarno je mnogo me čuvala. Pođem ja. Kuda je teta Micu? Ritam kamen u skurt, da me vidi tatko minutu na tempabinu što cepim nove patike. Ritam ja, sedim se tvoj u skurt, ritam, sedim se. Dave,
Taj Mica stalno je kupovala bombone na mene. Prvi put kad mi je kupila ovu čokoladu. Ja probam čokoladu, će se ne svestim od radosti. Vika, mabe, gde ta Mica? Ovo nema ništa poslatko na svetu, gde ta Mica? A ona vika, ima, ima. Što, ajme zavite to Mica, kaže mi ne. Ona je kao, maleća si još. Kad ponasteš samo će ti se kaže. Rekam, kaži mi, što si te kvamor, jaj. Ja počeo da nabrajam, ovoj da ne, ne, ovoj da ne, ne, ovoj. Počeo ljudo da nabrajam, ne zna više sad. Rekam, slušajte, Demica, to mora da je neka mnogo skupa voćka, kao ja nego znam. Ona mi kao, ja te bamba dava. Pa rekam, ti imaš li? Rekam, imam. Rekam, što mi ne daš kad ti ništa ne koste, lori? Ona je kao, maleća si ti uvrne šiju. Mislim, ja postavim mogu zagonetiti, ja sam sve to i si razmišljam, što je to i naziv? Setim se! Če pitam dedu, on sve zna! Garantovan! Pitam ga dedu, on zašto mi vika? Koja ti ono spija, postavi to i zagonetiti, a? Slušaj, sinko, ja ti kažem, za mene sad posadko ništa nema od rakijičku. Vidim ja ni one znaje, ali sramota ga da mi kaže. Vidimo njega nema ništa. Niko ne zna naje, Rita, gdje je kamija? Dođem, zateknem u tetamicu, gdje je pegla zara. Kad bi vidio ona koji snuženo vika. Što je bre leke? Što si obesija krenuo? Tako volam peto. Ja mu objasnim što je kako ona vika. A to ili je? Ja pa mislim da ne je neko devojče da se ne se zaljubija. Kamo? A bi stvarno si ružan ko lopov, a ja sam da biću volan koji do sve. Lele, pukna mi kompir i poljosi! Čekaj me, zebavam se. Hajde, vika, budalče, što si sekiraš u takve si godine, vika, sad. Ne se sekire, vika, kad porasneš, će si bre momče i po. Će se otima, vika, od tebe, devojčiki, a i onaj postare. Nego, vika, aj kad si tu i hoćeš, vika, da mi predržiš slugu, ispeglala sam go zavisno da go kačim. Pa bih vam oče. Vika, nemoj da gledaš nagore. Da se ne urusiš. I da se ne oplašiš pa ti bajamo duplu posle. Dobro. Držim gija ove medevine. Ona poče da se kačuje. Pojavi se gola ženska noga. Jedna. Pa druga, isto ženska. Iznik naše, pred moje oči kod dve kanadske topole. Ona kako se kaže, vika, držiš li? Ja vikam, drrrr, drrrr, drrrr. Ne mogu da zgodim se, ovdje mi se obrća nešto. Nastavi ona da se kačuje ovako i najgore od nje put, raširiše mu se noge. Gaće me nosi! Mili Bože, čuda velikoga! Ruka mi sama polete kone u školu ovakoj. Zebam ja u njuma, zeba ona u mene. Oči u oči! A ona greje pa trešti. Rekaj će se osunčama. Trljam oči pobolje da vidim, oni mi se poviše zamagljujem. Ja s ruku ovakoj, ona nastavi da se kačuje. I nestano onaj čarolija među neke kanadske topole. Ali od tad, od oči ne mogu da ju skinem. Vide to ljubav na prvi pogled. Pa sve se razmišljamo, kad ja to će daj reći, ja to da ga pipnem, da ga prorodim. Kod, što pitna, jedan dan, dođeo doma i tatko odsušao, ooo! Vlade!
tatko mi vika, vika. Slušaj, Aleksa, znaš kakva je rabota, ima da pomognemo na komšilu Cvetka, da kosi, svi se zbira komšilak, moguće pravimo, svi da mu pomognemo. Znaš da treba neki da ide iz kuću. Znam, da vikam, tato, ti idemo. Ti idemo i ti i ja. Vika, ti će ideš. Uvijek me boje tako. Vikam, dobro me, tato, nema, a volim da si kosimo, ti idem si zebam se. Završio bi kosenje u te famose od kosenje, ceo vrlo crkneš stvarno. Ali uveče, kod Cvetka, po star dobar običaj, na večeru idemo, posljedni smo cijel dan, da jedemo malka. Odjedamo kod njega, ja gladan ko tri vuka. Jedva čekam da jedem. A oni svi mezu cnoje, piju cnoje, aj živeli pa meze, aj živeli pa meze. Mislim, ovi će jedelo, ovi jebeli. Stvarno, da mi se vrti u glavu, ne mogu. Kad jelče, žena na Cvetka, drusana tako oko 30 godina. Vika uđe i vika, ajde be vika Cvetko, vika, završavajte smeze, da poslanjamo večeru, dete mož gladno. Kod Cvetko ne budala ni pet ni šest, vika, ma nekak moj dete u ine mogu čarape. Ne ga vidi i magare bi se rasplakala. Ja zemlju otvori se, će propadne. A ja će vika izvini, ovo je moja budala kad popije svašta priča, vika nego posluži se. Kak moje, denje, jako poza mene da frljam. Otide, djelče. A stojam, tatko, na Cvetka. Vikam. Cvetko, ovoj nesi treba da kažeš pred ženom. Žensko ti je toj. Sad ima da se snebesi, samo da se uveri istina li. Kada vidiš jedan dan stvarno? Idem ja po livadu, trtim se. Gdje ti kod jelče? Vika, pa kude si bre, vika, Aleksa, nema te vika od moje kosenje. Ajde, nema da si toliko sramežljiv. Tamo me podsjeti, ja su crvene kurbune. Ajde, vika, što te boli, djoka muško si. Kratka košulja, kratak sram. Nego vika, hoćeš li da mi pomogneš nešto u štalu, da mi pomogneš ti na mene ovdje, a? Hoćeš li s mene? Pa vikam, oću. Vika, aj s mene. Vikam, aj s tebe. Ufati me pod miško ovakvoj. I idem ovako na ovo. A ona, žene su lisice, da vika. Ko žene, samo što znaju, neko je mazno, vikam i na mene. Ti mora si maja mnogo devojčiki do sad. Ja no mem da ložem. Ne sam i maja. Ne si maja. Ne sam. Kad dođe vam? Kad u džomu štalu. Kad ga zavrna rajbe. Počeše da mi radi pajčiki. Znači došlo vreme valja bojevati. Ne rak me, ali strah pošteno. Nikad ne sam. Što će, pravim što kako. Ja ovako stojim tuj. I ja odmah oko špansku kranu upadam. Ajde, tale! Vika, pa faćam te mori! Vika, trebam ti mu tajne, majmune! Vika, polako, ve! Vika, suboj robotu, bre, Vika, ne se prska! Ne se sikiraj! Sobakava lat, lako će ga se učiš za nat. A budala, budala razapnaja šator od pantalona. A zovem ga budala, da. Zovem ga budala zbog farmazona. Isti je takav ko farmazon. Tvrdoglav, kočoperan, nikad ne zaspećite za jebe. Ja sad što, kako, kad ona vi kad dođe ovamo, kad me pripnu s duvar. Lele, a ja, od kako je napravio noj sa strane, da ne mi iskube dugmih jovija. Budale, budala. Ja mu darim lagani šaut u nogari. Pripreme u stuvar, pa kako će da vi koliko je već. Ma vika, ma što si vika toj turije u džep, pa me bode? Ruku u džep, ona,
a džep mi sepa. Bi kao, Abe bi kao, onaj moja budala s cvetkom ne lagala. Nego bi kao, ajde bi kao da ga se stelišem u ovoga doču da ne cepi više džepovi. Kad mu skina košuljku, popovi o volki. Kad se skina gola, učine mi se ko planine golema. A se mislim, ići ti gade nema, pa riknem ja nema. A kad riknem na mene? Pa kad sedna, pa kad zavrtim. Pa kontraš u drugu stranu. Odi Bože da mi svi kele. Skina mi mrak od oči. A ja od radost trčim doma, ripam koji je letrića kroz divade. Nikad prže doma nesam došao. I tako ja, u isto vreme, dva zanata gi pečem. Kod veliku, ovo je fricanje Štepanje, i kod teta Jelče. I završi ja zanat kod veliku, kako sve što kod nema što treba, dobijaj diplomu sve, diplomira. Dimiti, diplomira, ja? I poče da si i rabotim, otvori radnju. U Dubnicu. Koliko ima iz Dubnicu, ne sam znači. Ne, ne, vidim, ovo je utepano, ovo je sve dobro. O, sve si otvorim i ovo je. Tvoj gebe, tatke mu. Dobročista, stvarno. I ja, robotim si fino, ooo. Štepom, fircem, rasipom. Daj još jednu cigarku, pa je. To nije. Daj, greotot, a? Ole. Aj, čuj. Bravče! Aj ti ustanite, pomoci! A može. I vi kad otvori radnju, utepujem. Stvarno, početa zarađujem. A tako je dođe, ne. Ne naplaćujem na sve, ne. Dođe tako je neka. Vika, koliko bi mjeste leke? Rekom, ništa ne treba. Stvarno. Radile u Jumko. Patim sebe kude non stop džave radi. Ova radila Jumko, ovaj u Koštano, ovaj. Neki pare nema! Ali uvijek ima, uvijek. Nađe se i pare. Ja se izrađujem. Klapim ja tako u slamaricu. Kao jednu noć ne mogu da spijem. Žuljam me pare. Stvarno. Na klapije sam i puna slamarica. Vika, baba, ja normalan sam. Stvarno maluman. Samo i klapim neki trošim. Povikam, ja li sam budale, či li trošim? Što da pravim, kako da ih trošim? Setim se. Idem na more. Stave, pa kako? Išao sam ja i pre na more, na ekskurziju sam bio na more. Lene što smo ga da vidimo ovoga farmazona! Kad smo došli od ekskurziju, farmazon je na 2-3 godine slano ne je uopšte. I vi kako će se idem na more? Ja obavezno idem preko agenciji. Odim ja u agenciji, uzem garažmana i odidem se na more. A na more, morski. Živim, sunčam se, sepam se. Kad jedan dan na našu plažu, kde su bili, čujem. To našu plažu. Ima neka plaža za gol. Kako ga uvikav onoj
mudistička. Plaća se. Ne mi, ne meni, ja mi ja pare, ne, to je problem, ali što znam, ikam sramota me malo, boli me sve. Se ti si, api, ja mogu od našu plažu, kroz vodu, pa na njihovu plažu. A se ti si, ne da mi što reka kad sam boše. Vodi računa, neka Aleksa, nemoj ti donja glava otkine gornju. Pritom dobro. Če, otidem ja na ulaz. Kde je glavni ulaz u tvoju modističku? Otidna, ja? Ajde, nam pali, ja stoji oko. Ja sam da oko, zagledujem. Kogra da beše. Kad on mi ljuka na mene. Šta je moć, šta treba? Ništa, pogledam se. Nije te ubio skupčoče. E, moj junačino kaže, aj ulazi ili izlazi, gre, bači tu krpu s kozice, šta se sramiš? On na mene će mi kaže, ja da se sramujem! Vidje, fatim gaćeg iz pušnje u kojeg ga pare, na! A on mu udara u koje pa nam kaže, ali ti nećeš platit, jepote, ko te napravi tako? Pa kada su ovakvim alatom, ja bi se vas da šeto s njime po plaži, ulazi, junačino! Da mene me rakvi pošteno. Hvatim gaće pod mišku na očare. Ali sve mnogo nije da zagledujem. Strame budala će me obruka. Ovdje vidi golo žensko, mirno! Ko rapor da će predava! Što će radim, ja u vodu odmah. U duboko. Sedim ja u duboko. Ja no, meni možda dobro da peba, to se odražavam, brasi. Škada dođe neke tri domaćice da si igra slo. Ja pol duboko. Oni su toj slopu da bacuje, a pričam nešto, ništa ne razumem, ne su naše. Kad, odje put, op, lopta do mene ovo koji. Kad je da on je vika, give me the ball. Vikam, not the ball. I ponesu do voka. I sad čekam, jer će se izigra, pa će se iskoče. Ja si čekam, tako i održavam se. Izmrzna! Pomodre! Počeće zubi da mi kropa! Sam mi se moći skaču, ljubiti zudari, gdje mogu ići! Iskočiš one, iskočim ja. Spasi se. Ti se iskoči, a one kako su došle, legnale što mogaje će oko. Jedna pored drugu. Ja stanem pored njih. Kao će se sunče. Ja ovo, koji će sunče da ne bi ja stane belo? Sad gledam gi i mislim se, ne bi treba da uspostavim kontakt s njim, da ne spadnem ultra. I vikam gi... Voda je malo ladna. Ali je i slana. Ono su daram ništa, ne me razumio. Pa gi smiju i sad. Jedna uzede, počeše da se mazi sve, onako da se maže oko, sijačno nešto, sa neki zejtin, znam. E, kako se maziva, ja gi gledam ono... Ja koja, koju poubava, znaš li šta je bombe? Kako gi gledam kako se maže... Na budalu sam 100% zabravio ovaj rad! Lene, dođoš li dvojica da palijaš pogleda nego li na vrata? Jedan pod jedno miško i naši me na mene nogi oko. Pronesuše me pored Ameji, kad one kad bi došle, a mamma mia!
vratio pravio u prgase način. Pa se mislim, opšto je to Borđok? Sad gi vidim pa koje znaje kad nesu naša. Kad iz drugu Ćošku čujem POS MOSTAJA! KOD MAGARE DA NE UGRAJA! Lele, mislim se ima i naše, sad sam se stvarno ugrukar. Ja mislim ovijeram palije, će mi svrđem napolje, kad oni ne. Podladan tuš. Na brznako zgubana kokoška. Tretan! Peše spuca miša po tuš! Teše zaradim zapalenje pluća! Ne mislim se, Aleksa, došli da je da paćaš sunce, ne zapalenje pluća, ve! Ma vidim ja od ovoj plažu, nema ni crn. Ti si idem ja na našu plažu, što upadim? Otidem si na našu plažu, sednem si, nabučem ga kupači. Sad malo imam problem s kupači. Ne mogu ga, dobro. Namontiram se ja. Zunzarišem. Kad odjem put, neće mi vjerujete. Ide na kude mene. E, ono je ne riba. Ono je ribetina. Ide mešak u mešalicu. Nosi u čaku konu poslužavnicu. A muški cela plaža okolj. Kako on legna dole, oni svi oko njuma. Jedan go maže, drugi go nešto priča, ne li bar. Ja se sedim miran. Ja si imam sistem. Na mene kučka, ako ne mi zavrti, ako je da mi dane neki znak, ja sedim si miran. A ne mogu da go ne gledam, ubao. Gledam go ja, kad on odim put, pogledam me pa. Namigna. Ma vikam, da li mi namigna, da li uđe pesak u oči? Kad će proverim sad, nema veze. Se prošetam pored njuma. Mora me zapaziti. Ja ovaj rad. Izbacim ki bicepsi, tricepsi, tricepsi. Ne mi je baba za crvljivu šljivu. A ne moguće da me ne vidi. Jer ženi ima oči od napred i od pozadi. Povikam, što se me jale, pam se obujme ovde, ja ti se dokazujem. Ti si idem da si plivam, jel, što sam došao na more? Pa kad raspalim, kraul. Pa delfin. Kad se obrna, a ljudi na plažu u ličke! Mnogo sam daleko od pliva! Pikam koji sad će se vrća. Ne znam baš dobro da prijem, da se održavam dobro, ali što? Ma vika, maj sad oslobodna, samo polako pa će stidim. Kako sam došli da koji će se vrne? Vrćam se ja, kada odi put? Ajko. P6. Počeše da me zaobikoljuje. Pikam, što sad će praviti? Sjetim se ja, kad sam bio malečak, da sam u emisiju Opstanak. Pikam, aj kule, kad te napadnem, nemoj mnogo da mrdeš. Kad najglavna aj kule među njih? Ispred mene ovo. Izrudi. Pogledaj me sa njene okice, kako će da te. Rekam, ja Lexo, ti li si? Ja sam. Pa što ne kada si ti idu pizdu, matra, te ne mamamo. A ona me poznala da je skužio kad sam bija gađačem u sračnicu. Što ti je poznaš, povidiš? I sad ja, vrćam se, briga me, sajkuli sam na jebi si majku. Vrćam se ja, kada vidim na kude mene, pliva onaj mešalica. Tačno na mene, bih komao, hoće mu udari kako je. Kada dođe do mene, ja, op, vodeno kočenje, op. Stanamo, stana, on stana i ja. Ja uvijekam, zdravo, zdravo.
Ali je zdravo. Mikam, nemojte da idete na ovo, Michael će vi izadeti. Pa zašto ste vi tu, vi ćete da me odbrnite? Mikam, važi, ti budi tu, ja ću dođem sutra u vojsku. Pa da obrnim za mene, neće me bala, ne. Spali ja, dođem na obalu, ali od onoliko silnog plivanja i održavanja na vodu. Pa ti ja sam upalo mišići. Dove? Pa ja, daj Bog, imam mnogo mišići i cel sam se upalija. Rekam, da zove vatrogasce, se ugasim. Otidem ja u sobu, sedim, rekam, da li skačam večeras? Da ne skačam? Sve me boli, razumeš? Živi ti. Da li skačam? Rekam, či skačam, be! Pa ja ne sam došao na more, ne sedim u sobu, nego se zepam! Za supolu ili bez upolu, nema veze! Skačem ja u bašću, sedem za šanke, ja mnogo volim se šankiram. Vikam, dete, vikam, daj jedno pivo. A vika, ko je? Vikam, daj mi stranov. Vika, ko je? Vikam, daj mi Nikšićko. Uzem ja, cepim ga onaj pivo. Uživam, žemite, more. Kad vidim ku nekude šank i da me meša. Sedna za šank, rekao, o, i ona voli se šankira, koleginica, dobro. Kako sedne, ona vika na noge konoba, vika, ja ću koktel. Vikam, ja će platim! Ona se i cepi od smeška. Bolje zato što imam stil. Pa mi muški treba da imamo stil. Mi stil ništa. I te počnemo da si lafimo, natam navam. Ja na nju ovo, na mene ono, ispričamo se, krasno. Vidim, simpatičan sam. I ona na mene duša valja. Boš, razvi se simpatije dok kažeš piksla. Gledamo se, ona mi on je put vika, kaže, sad pošto smo se ovako sprijateljili, baš si simpatičan. Kaže, mogli bi da skoknemo, kaže, na večer u to restoran će jedno preko puta ovde ima. Vikam, može, vikam, mrtav sam gladan, vikam, ne li čuješ gde mi je ikrčev crela? A tebi je krčev crela? Vikam, da be? Ja mislim, menja se vreme, grmi oči križa. Oti namo te restoranče, se namo. Ja se, vikam, sedi ti prvo, znaš je red. Ja, ona sedne, ja se zna, svi se namo. Vikam, dete, dođe vamo. Dođe dete, vikam, daj mi meni. I tebi. Pa kad dođeš, dražiš meni, ono. I ja gledam ono i vikam, ti prva, ko zna se red, ja stil imam, be. Uf, ona gleda i vika, ja ću jednu salatu od hobotnice i jednog zubaca. Što mora i vika? Zubaca. Zubaca? Vika, da be ribu. Vikam, ja neću ribu. Možda kasnije. Pa ja ne sam šutio. Vikam, daj mi meni. Sad ja gledam ono i vikam, slušaj, dete. Vikam, daj mi 35 ćebapa. Dve pljeskavice od pet i dve kramenade i luka sitnog koje sam ne pije sestka. S ovoj luka sam se izgleda zajebajam nogu. Kako pričam, svima ona se odbavamo. U te pagu na mesto. Na ko semafor me idi poje samo. I kaj je dobro sve pošto se naje domo? Kaže, će svratimo kod Stanče. Će se vidimo. Kaže, će svratimo kod Stanče. Vikam, ne, gubo, znam tu i Stanče živi. Ne bi vikao stan, ono stan malečak pa Stanče. Vikam, važi me, ona tu i stvarno živjela preko puta. Oti damo, mi ona vika, uzi, vika, Aleksu, raskomuti se, a ja idem da se istuširam, pa sve kće dođem, a ti sedi u, to, u taj dvosed. Otide ona. Se razvrćam po onaj stan. Vikam, kod veru je taj dvosed. Pa teđu na jedno mesto.
koji za sjedenje? Pa vikam, jedan se... Dva seda, ovo vikam, mora li dvosed, nema ga! Sedem ja, a koji? Čekam. Ne oštrija sam se, šta mogajte. Čekam ga ja, čekam. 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 45 minuta ga čekam! Pomisliš da se ne uda vilave možda? A nemogući vidogu znaje da pliva da se puje. Preko što ga znam, možda dlake su se zbrale u onoj pa... I to je razmišljanje što kako? Ete ti gona se pojavi u neko fenuar. Kako iskoči u te pa me smiri s ovom. Crpare, crpare, crpare. Sedna i ona u dvosed. Ja se mislim, u ovoj dvosed sedovi više nema. Kako sedna, ja ne gubim vreme, odmah ovaj rad. Zdravo, zdravo. Pomerat. Morke, što radiš me to? Rekam, zebavam se. Rekam, nemoj sa mnom da se zajebaviš tako. Rekam, dobro. Sabijem sam preteraja, zajeja sam gigomna što sam gizeja. Sveka, ko je se delova, ko je? Otvorilo mu se ono i penjoarče, ovako noge, butinke mu se vidjela. A ja ovako rekam, ale... Tugo. Abe, pa ti ič nemaš dlake po noge. I ja ovo koji, cekare, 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 cekare. On mi kao, ooo. Vika mi, to košta. Što košta? Pa kaže, nema džabe ni kod stare babe. Ne, ne, popizde! Znači, ona od te, a ja malomnik, ništa ne znajem. Vikam, dobro, vikam, a šta košta? Pa kaže, pošto smo se sprijateljili, pošto mi simpatičan, kaže, za tebe niža tarifa. Vikam, slušaj, ja sam da je najgori, ti na mene nižu tarifu da mi davaš! Kaže mi ti na mene najgoremu tarifu! Kaže, 200 maraka. Vikam, dobro, imam ja pare, ne jedu pare. Brojim pare, mislim se, neće ti lako zaradiš kod mene. Davam mu pare. E, vedem, tvrdim, na krevet početak mi te puje. 15 minuta! Ne pagu nam mesto! Dame, dame, dame! Ona je kaj, hajde bre, hoćeš početi. Rekam, ja radim, ali... Radi, radi. Rekam, blizu, sam blizu. On rekao, ja sam daleko, nema. Ja se mislije, ja njuma nešto će go naučim. A ja izgleda ni to bukvari, još ne sam došao. Sa bajle. Vrata ne mogu da potrebim. Rašrafi me načisto. Ali samo mi je tad napadila. Više mi je nena počuvala. Bili smo momak i devojka. Sotimo se. Stvarno, pođomo. I sad idemo, daš? Koji? Kako se majmo poravljaju, kaj, aj kupi me ovo, ja ovo kupim. Aj kupi me ovo, ja ovo kupim. Aj kupi me ovo, ja ovo kupim. E, pati me da računam. Pa mi ja bojim se na nju plaćaj, da neko. I kažem, mi muški, treba makar da se udarimo računaj se neki. I tako ti završi se završi na meni. Rekaj mi, ovu godinu, kada mi je pivo? Znaš što se zajagao na... Ovoj godinu nigde ne sam više na moj. Te ja sam ja pa preko agenciji da idem. Tatko mi vika ne. Kom tat ne. Tat ne. Ne. Dobro me tato, što je sad problem? Vika imamo na kosimo, vika u Ilino, znaš koliko imamo tamo da kosimo, vika ne se se bavi, vika gdje pođeš da kosiš, od mora nema ništa. Živa istina. Dobro mi tato, čirem da kosim da ga jedem. Nemo se baš da kažem, ali mislim se da jedem u kosenje. Nema veze. I spremam se ja toj sabari da pođeš na kosenje.
sve opremu, sve s mene, ovaj kosu, malo za oštrenje, sve to je tu. Kada ti go... Baba vide na malenska komšika, to je. Došli i u kojem prilazi nikim. Alekson, da te pitam, može li naše zvone da poje sa tebe? I ona ima da spira tam u odnosi kude ti ideš, pa može li da poje sa tebe? Žensko da ne poje sama, može li da poje sa tebe? Викам дека поѓе! Мана ви... Што си ми тереш, ако сам Алексија не сам кува? И стварно, е, да сам знаја да ќе ми се деси тоа што ми се десило. Је, бај ми ти косе! Ви ти, со проштенјем, од њума ни будалу не могу да извадим. Све по мене, Јана, вам она по мене. Јана, вам она по мене. Ја косим она по мене. Чуве се неје порано, фрлја она свиткаци на куде мене. Свиђа му се, жими ти. Али ја сам решија се жене више ништа неће да имам. Док се не оженим. Сватно? То је греота, не иде. Ne, ne, to je greje. Pa ovo je crkvu da sruši nego tako je za žensko na kodi, ideš ko bajaga. Ne ide. A ne, ne ona bila ružna, ne, vim kako me gledate, ne, ne. Kao ružna pa sam oprostija, ne. Po zgodna i po ubava u selo, ne i mala. Samo i mala je malka fazika, co oči. Da, ne je bila onoj buljava. Ne je bila onoj čorbu, gleda meso vadio. Mala je velike, crne, krupne očalče. Ali su neko bez veze kod nas je tinova koja. Ne možeš mu gledati, vrtiti se u glavu. Uuu, to ne se vide u životu. Ja ne, kaj, ve, fatim da kosim kosenje za jebana rabota. Ja fatim, kad fatim da kosim, ja po kilometar ostavim. Kosim ja, kosim, kosim. Kad ona, i se pujem ispred kosu. Kaj, ma moj malovica, znači što? Pa će mi seće mi noge, pa će bude fazikati sa snoge, ne toga za toga. Zajebem ja, umorim se od onoj kosenje. Sede maka da odmorim. Ono, vrućina utepuje, mislim se, ja umjesto sam na more, ja ovdje se bam s ovim malumnicom. Sedim. I on rekao, čini mi se da ma sam zadremaja. Kada osjetim, ovdje puvo nešto mi se manda. Ja pa mislim muva, pa plin. Ono, pa, ja... Nemo, što je bebe kao kao... Au! A sore čučnala gde uzela tranku od nebo kao mi muva. Što je me tove malobice? I kad se pavce! Ne se se pavim, smere me malobice, stvarno si nenormal. Pati me, pa da kosim. Vika, hej! Spravi mjesto. Zakašim. Cepim ja. Crkna, kapsa, što bi rekli mi. Ne mogu više. Sedim ja. Ali, vidim ga jednog prekčeva koje. Vikam ja, koji će sam? Ona otide iza, vikam, dobre. Neću, gledam da ne mi se vrti u glavu. Sedim ja, koji je taman sam pasa dremajalo, koji ne mogu više kapsa. Kada ne počujem od pozadi. Leke! Da se pravim nego čujem. Leke! Ne nego čujem. Bubne opremi, probuši načisto. Leke! I kao što je mori? Pogle! Što je mori, šta? Pogle! A ona se nalo kako ste idrika. Kao što je mori tojde? Marinka, slikam te! Vika, slušaj, nemoj ti ga razbucam, to je tvoj aparat, sam ne nazivavaj. Kad ona vika, Anko! Vikam, kude za je dol gomen? Koje me vuče po jezik, bre, evo. Jesi kao ovo je noga tojka koja se dela, ja fatim ga i sad kao vikam, ajde će, okrenem na šalu, na zebancu i će za brak. Ja go fatim za nogu, onako gola, kako beše, kako zadignula se sukuća.
Vikam, lazi buba ne. Lazi buba ne. Kad ona mi samo uhodi moju ruku, jop, kude nju. Ne, ne, dvojica protiv jednog. Ona i budala protiv mene. Pa, budala para za prah, ne šatora, nego dva šatora za dona. Okay. E, vikam, vatra i seno, to koje vikam, ne može zajedno, mora se upaliti. More, vikam, što me pa boli džoka? Bave, vikam, će go unoditi. Če zažmuri, neće go ne gledati. Beše, pajče nova, koji? Sednem, ja vikam, sestra slatka, dođe vam. Sedna, ona, ja. Opa, opa, opa. Cekire, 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 ona, tada, tada, togo, togo, lele, togo, majke. Togo, togo, oho, togo, togo, oho. Jolenka! Kad sami šta tam je rozelenko? Jolenka! Vikam, što je, mori, vikam, pogledaj! Oči sam mu ispravio! Što doktori ne su mogli ni udalaći. Nereka, neki, prokleta! E pa sad vikam Zore, pošto si progledala, će te upišem u streljačku družinu da si nišan džija. Ali vikam, ako vika, ako leke, nego vikam, sad da me oženiš, pošto si nište tija. Što da radi? Pa da me oženiš, pošto si nište tija. Nikad racepim da begam. Tri dana krijem se u šumu, spijem sa smečki i sa spuci. Mislim, će se zapravi. Posle tri dana si lazim u selo i drugari me smetnaže. Oooo, kde si do neki, ve? Vika me, ve. Vika, ajme da častiš. Što častim? Pa vika će se ženiš. Ko mi se ženi? Pa ti, ve. Vika, baš ne sam čuje. Vika, ma protiv koga će se ženim? Vika se Zore, ve, ne se pravi šunta. Zavaljao ti dnavo, ti sud. Dođo. A onu sunicu, to je tako, uđe se, te pa, ko ovo je se što je? Nisi bijel, idemo sud. I ovo, e sad tu jedan sudija, fin čovjek, mora da kažem. O, fin čovjek, jedan gospodin, čovjek sa skravatom, ovaj, jedan od kačija, i sve on tuj. A Zora, ovako je se navar, na jedno klupiče, ovde je tako, ovde je majka. A ja ovde. A ovde je jedna žena, kako ono vika, mesto njih sve priča, najdje. Avokat, taj avokat. E, taj žena avokat. I sad, strašno vika, taj avokat vika. E, vika, slušaj, vika, ti ništa nema njih da gi pituješ. Ja ću gi pitam njih, ja pa on, ja, ti će mi kažeš na mene, ja ću gi pitam njih. Ali ja hoću direktno da ću gi pitam. Ja vika, ne, ti pitaš mene, ja ću gi pitam njih. Ja pa neće biti meni! Lele, popizde! Vikam, sudio, što se trti me ovaj me? Ja je pari sam go uvujeno u štono! Stvarno, malo omica. Sudija, znajte što mi? Vika, upravo si. I ja sad... E, ja direktno me zovem. Evo da vidimo, samo da vidimo, evo ko ti da si Zore. Evo ko ti da si Zore. Ja ovo unesem u surfacu. I vikam, Zore, zašto si ovo napravila, Zore? Zašto napravila si pomlađenu posudu i Zore, ve, zašto ve? Pa ti ne mene voliš, be, ona poče, ne. Poče da rovi, vikam, ova je rovita, dobro je. Pa zašto me, pa ja niti tebe ne volim, ti ne me mene ne voli, pa moji voli tvoji, tvoji voli moji milijani. Da se povlačimo, ne smo mogli se dogovorimo kod ljudi, be, pa te ti je žale, ja u puvaru da završi, be. Kad ona... Izvini, Vika, to išu sve moje ime naterali s mistiri da se ja utadnem. Sad je rekao, tako je, ja rekao, tako je.
A sudi mi kaže, kamo ga vikao ni svedok što svedoči protiv tebe? Da farmazona misli. A on tu sad, nema ga niti pobegnara. Gde ne gusta ustali ga gladi? Što ga ne ufati i izgazije bi ga stvarno ko pijan gomna. I tako se potepamo tu i... Iskoči. Stvarno, pa si iskoči na pauzu. Беше пауза, ја гладан, ја нон стоп сам гладан. Па ти чарало имам, не знам што е. И сад, слабо у Вранје долазим, видим, изградило се Вранје. Има кафане с башче, лепи, даме. И сад, отидим ја ту надоле, и фитлем го нога, викам, седење, викам, има ли нешто овде, викам, гладан сам. Викам, има што, викам, киоск, викам, купи си. Викам, што да купим, бе? Викам, амбургер. Dobro vidim. Begamo je. Dobro, dobro. Odmah ima i iza čošak ovde dole. Ja dođo jedna... Devojka s brkovi. Omark nalagi. Ja pa sam dar manje vikam brkova. Prko, ono se obraće, kako se balansi. Rekam, daj mi ham... Oni ga što... Daj mi jedan ham... Oni ka ketchup sam, rekam, ne bi ham... Ja uzeto i se doa ham... Da se maja. Stani. I ti si bija kupovaja, si se sve. Da sam je, jo. I tako je dođo. Abi, ja sam se kačio ovde. Dođo si, trajim ga parmazona za sjedna se, da ti pričam, je, koma. E, bati srenje. Abi, ovo je stvarno... Ja sam vidio volko i vidio na jedno mesto. Bio skupljeno. Ne, stvarno, ima li nešto? A? A nema vi ono koji si dolazite i skačate ovde. Iskočite, sejite si se pa. Pa i ja ti se se pa, sva što je ovde. Pa da me najdem sedište, gledajte. Mi se kurnemo negde. O gajicu. A ne sam znaje kako si iskaču u Vranje. Slobodno li, da se. Zaživo. Može, počinjite me, ajde. Sad mi je šapnaje ovaj dečko, vika neki specijalac će dođe, ve, njega treba da ga kaže. Stvarno, he, znaš što, činem ja, koliko je karta? Koliko je? 150. He, će morat na poček. Činem da kupim kartu, vi ne sačekajte ovde. Znaš što, čim ja da ga nađem njega, znam da je njega. On je vamo. Čim da ga nađem, vi spušti si cigarku jednu ko mi zajedno će rađemo. Važi li? Hajde se vidimo! Sve do 5 minuta! Cigarku mi spušti se, pa se rađemo. Hajde, pravo se vidimo do 5 minuta!